I hello trbati ljudi, dobrodošli ljudi u novi klip Blatnjave farme. Kao što sećate prošle epizode smo ljudi kupili veću farbu kokošaka, tako da sad imamo 100 kokošaka. U međuvremenu dok nisam snimao, to jest van kamere, su se one dodatno razmnožavale, ja sam morao da prodajem jer prate žderu hrane kao nenormalne, ali prodao sam negdje oko 200 kokošaka, 100 kokošaka i dalje ostalo koliko smo kupili na početku. Imamo jaja, ali je došlo ljudi vrijeme za žetvu nove soje, tj. Što smo posijali soju na onoj njivi na kojoj smo i prebili, imali soju. Tako da ljudi, prezopuću klip, obazno stavite taj like, share, subscribe i polako prelazimo u igricu. Znači ljudi, igrici, znači, kao što možemo vidimo, kokoške 400 kila hrane imaju tu, ovdje ima tonu i 750 od 5 tona. Znači kokoške su požderale duže, imamo 2,5 palete jaja. Znači kokoške žderu, znači nisu normalne kokoške žderu, morat ćemo najvjerojatnije sejati, mislim nije najvjerojatnije, sigurno ćemo morati da sejemo ljudi obe njive pšenice, jer kao što možemo vidimo nije dovoljno jedna njiva, neće biti dovoljna pšenice jer one pojedu preko 10 tona pšenice za godinu dana. Tačnije da budem negdje oko 12 tona pšenice pojedu za godinu dana. 100 kokošaka, da računamo 100 kokošaka. Ako bude razmnožilo, znači treba će i više. Znači ako bude bilo 200 kokošaka, da računate puta 2. Znači 24 tone hrane ima da pojedu. Znači nećemo moći da nahranimo bilmeze koliko jedu. Tako da će ljudi morati sad da prodajemo kokoške sve koje se dok se budu razmnožavale. Znači evo, do sad sam dva puta prodavao 100 kokošaka što se razmnožavaju, tako da ćemo morati to i dalje nastaviti jer neće imati ljudi dovoljno hrane i ovako neće imati dovoljno hrane za 100 kokošaka, kamoli za 200, 300 ili više. Evo sad ćemo imati koliko ima kokošaka, ima 100 kokošaka, odlično, nisu se razmnožavale. Tako da ljudi, sad ćemo idemo da ovršavamo mi časom ovu soju. Odaj ćemo da sačekamo pšenicu ovdje da bude gotova, tako da će najradije sutradan biti i ovdje pšenica spremna za žetvu, tako da ćemo i to odraditi. Kad budemo to odradili, ljudi, sejemo pšenicu i jednu i drugu njivu, jer ne možemo ljudi ove bilmeze da nahranimo nikako. Koliko žderu, znači to nije normalno. Tako da ljudi, evo, imat ćemo znači dve njive pšenice, morat ćemo ljudi kupovati i presu i prikolicu za presu i sve, tako da ono, treba će nam dosta para, tako da mi pa samo s ljudima posao, naravno bit će tu para od jaja, ali za sad ovu prvu godinu ja mislim da ćemo morati da dokupljujemo hrane, jer kao što sam rekao, neće biti dovoljno hrane sa one jedne njive sad trenutno. Sa one jedne njive tamo trenutno neće biti dovoljno hrane za njih, tako da ćemo morati dokupljivati. Naravno ja ću vidjeti to odraditi. Međuvremenu neću odmah sad kupovati, nego ću međuvremenu vidjeti da dokupljujem to kako zafali, a nadam se da ćemo od sljedeće godine na ove dve njive imati dovoljno hrane za kokoške, ja se iskreno nadam. Tako da malo sam požurio za tom kupovinom više kokošaka, kao što možemo vidimo, znači sad nemam dovoljno hrane za kokoške. Ne mogu da proizvedem dovoljno hrane za kokoške, tako da moram da kupujem. Ali dobro, šta se radi, šta je tu, je teo sam više kokošaka, dobio sam više kokošaka, samim tim imat ću i više posla za namirivanje hrane, jer više kokošaka više hrane jede. Brate, ove kokoške jedu ko da su konji, krave, brate, ono, krava ne bi ovoliko pojela koliko pojede 100 kokošaka. Ali dobro, ljudi, taman sad ćemo mi da odradimo ovu ovdje žetvu i onda nas čeka da odradimo, to je da prenoćimo i da odradimo onu tamo njivu
pšenice i samim tim kad završimo to morat ćemo i ljudi ići da dokupimo još hrane jer ja mislim da ćemo dobiti oko 3 tone pšenice na onoj njivi što nam je bukvalno nije ni za pola godine tako da ćemo trebati dokupiti dodatno još imamo dve palete jaja, dve i po palete jaja, znači da budem, tako da ćemo i tu zaraditi nekih, ne znam, možda oko 15.000 eura, ja se nadam, možda malo manje, ne znam koja je sad celota cena jaja, ali dobit ćemo para, to je zaradit ćemo para i od ove ovde soje, tako da će biti para, nadam se da će imati dovoljno para da hranim kokoš za ovu prvu godinu, to je drugu godinu da bude tači prva godina je već skoro prošla ali to jest nije baš prva prošla, ali da budemo tačni negdje oko pola godine je prošlo od kad smo kupili kokoške, inače pričam in game, ne mislite u real life pola godine, znači pola godine je negdje prošlo in game od kad smo kupili kokoške i one su pojele bukvalno. Imali smo 5 tona u prikolici, ostalo nam je tonu i 300-400 kila pšenice u prikolici, tako da eto koliko su koja pojela su 3,5 tone ono, hrane za pola godine. Ako mislim da čak i možda i manje od pola godine, negdje 4 mjeseca. Tako da, what the fuck. Ok. Kupi novu igricu, to jest original igricu, daj 50 evra, neću dam 50 evra, marš. znači, ja ne znam, zašto su namestili na ovim piratskim igricama da mi izbacuje, to jest piratskom farmingu, da izbacuje, da kupim original igricu. Ja da sam treba kupim igricu, ja bi je kupio, druže, nemoj me smarati, ono. Dakle, ljudi, ovdje ću ja da pauziram časom klip, da klip ne traje opet pola sata kao i prethodni klipovi, jer znam da vam je smota, gledate kako vršem, tako da ću da pauziram časom klip dok ne budem završio žetvu ovdje ove soje. Kad budemo završili žetvu soje, onda ćemo samo tića prodamo i onda ćemo tići da hranimo kokoške i ono dodatno što imamo i prikolici naspemo tamo da imaju oni do sutra. Kad budemo sutra svalilo, onda idemo ljudi da vršemo ovaj pšenicu. Tako da ljudi, vidimo se kad budem završio sa sojom. Evo nas ljudi, završili smo sa žetvom soje, idemo ljudi odmah mi da prodamo ovu soju, malo 2910 kila soje, znači ovdje na ovoj binjivi negdje trebalo da ima oko 4 tone pšenice, kad budemo posijali, ja se nadam da će biti toliko, bar toliko ako ne i više, ja se nadam čak i više, jer ja mislim da kad budemo posijali ovdje i tamo, ja se plašim opet da neće biti dovoljno hrane za kokoške, ali dobro, sad će vidjeti ljudi, idemo prodamo prvo ovu soju, 2910 evra, to je 2910 tona, sad će vidjeti koliko ćemo zaraditi evora od ovoga, tako da, opa, koči, sipamo i idemo da vidimo sad koliko ćemo zaraditi para od ovoga, evo, puni se vamo, znači dobili smo negdje 5829 evra, 5830 evra smo ljudi dobili za skoro 3 tone soje, što je da kažemo ok, znači negdje oko, što znam, nisam ja gledao koja je trenutna cena kanole, to jest kanole soje, 2000 evra pada cijena, još i cijena pada, brate, ju. Soja je sad jeftinija nego kanola, koliko je kanola, 2200, da, soja je jeftinija nego kanola. Koji je kanolu da smo sejali, ali dobro, ne ves, nije sad trenutno vreme za kanolu, pa zato je i ta cena manja. Idemo ljudi mi sada da parkiramo traktor vamo kod ove njive, spremimo mi polako, idemo da spavamo, to jest nije da spavamo, nego da prvo ću morat da naspijemo hrane tamo kokoškama. Sad će ostaviti mi ideo sa Belorusom tamo. Ubrzat ćemo malo vreme i idemo da naspemo hrane kokoškama jer hrane ponestaje polako, tako da ćemo sad ljudi mi to uzeti da naspemo hrane
školškama i tamo će biti veče. Aj začekat ćemo 12 sati. Pošto tad kao restarta se sve. Opa, evo ga, može sipa. Znači sad će vidjeti, ostaje nam 1090 kila pšenice u prikolici, tako da ono, bit će još za sutra, ali ovdje ćemo dobiti negdje oko 3 tone, tako da će, neće biti ljudi to dovoljno, morat ćemo kupiti još bar 10 tona hrane za kokoške, što je puno para ljudi, nažalost, to je negdje oko 15.000 evra, ako ja se dobro sjećam, da je jedna tona 1.500 evra, tako da 10 tona je 15.000 evra, tako da puno će para morati dati za hranu, ali dobro, evo sad je već 4 sata popone, imamo 3, jel imamo 3 palete cele, nemamo 3 palete cele, ali dobro, ne ves, sad će ovdje pojaviti se još jedna u 6 sati i jedna 12, i tamo će biti 3 palete u 3 palete u ujutru, tako da sad ćemo mi da se probudimo u 7 sati, malo ćemo ranije jer treba nam više, kako se zove, vremena, nisam usporio vreme, tako da ću morati odmah usporiti vreme čim se probudim, evo ga. Tako, usporili smo vreme, još je noć, tako da sad ćemo vidjeti koliko imaju hrane, koliko je 600 kila, dobro, imamo 3 cele palete i ovdje početa jedna, tako da ok. Ja mislim da je pšenica spremna za žetvu, sad ćemo imati, jeste, spremna je, tako da možemo ljudi polako da krenemo sa žetvom, dok je još jutro. Malo sam zezno stvar kad sam ovako palio, nisam. Ili problem što ja ne vidim da li je meni upaljena ova pečka, ja se nadam da je, da nije upaljena, da je ugašena, da može da ostaje ovdje. Fak. Evo ga. Ok. Uvijek mi se ugasi, to jest upali sečka kad radim prvo soju pa onda pšenicu, ali dobro, sad ćemo i ovako da isteramo, opa. To, znači još je jutro, ono baš rano jutro, novembar mjesec, pa zato se i ne vidi ništa. Inače malo je, kako da kažem, za novembar malo je mračno. To je ujutru, pošto ranije, to je bože ranije, kasnije cvanjava i ranije se smračiva, tako da ranije pada mrak, da tako kažem, da svi razumeju. Tako da je kraći dan, pošto je zima, novembar mjesec, malo smo mi zakasnili, malo zakasnije ja posijao ovdje pšenicu, pa zato je ovako kasno i vršem, ali dobro. Evo, znači, odradili smo već skoro jedan krug, imamo 800 kila, što je da kažemo ok, ali neće nam biti to dovoljno, nažalost, ali dobro. Će mi to imati samo da ja ne preskočim nešto vamo, opa. A da ne udarim isto u košnice jer je mrak, malo se slabo vidi, tako da evo već imamo jednu tonu, a nismo odradili prvi krug, tako da kad budemo posijali tamo onu nju veliku isto pšenice, bit će više ono, tako da evo već je pola bunkera puno. Ćemo mi časom još malo da vratimo rikvec. Idemo ovako da odradimo vratine, jer vidimo tamo da kad sam krenuo da sam malo, da je nije uspio keder uhvati pa je preskočilo. Evo ovdje vidite. Tako da ćemo sad to da odradimo, da ne preskače ništa više. Ok ljudi, ja ću da pauziram opet snimanje dok ne budem završio žetvu ovdje, pošto vidite to i ne vidite ništa jer je mrak, kao što možemo vidimo, još je 7 sati jutro mrak, tako da ono,
ja ću upaliti ponovo snimanje kad budem bio pri kraju sa žetvom, tako da će, ono, vidjet ćemo koliko ćemo morati dokupiti hrane za kokoške, morat ćemo prodati naravno i jaja, imamo 3 palete jaja, ne znam sad trenutno koja je cena jaja, tako da nadam se da je cena dobra, da ćemo zaraditi što više para od jaja, ali imamo znači 3 palete kao što se rekao i to je to. Ništa ljudi, vidimo se kad budem bio pri kraju sa žetvom. Evo nas ljudi, završili smo sa žetvom. Oj, kak, malo sam promašio ovo. Završili smo sa žetvom, izručili smo jedan bunker, imamo ovdje još tonu i 200, znači negdje oko 3 tone i 700 kila imamo ovdje pšenice, što nam to apsolutno nije dovoljno ljudi za kokoške, tako da ćemo mi morati ljudi sejati obe njive pšenice kao što sam i mislio na početku, tako da ćemo ljudi sad malo ubrzati vreme da svane samo, pa ćemo da onda idemo, samo ću zaustavimo to, doperemo časom kombajn, jer sad ćemo da usporimo, što je 8 sati, doperemo časom kombajn i onda ćemo da odemo prodamo jaja. Znači imamo negdje oko, znači kako sam rekao, 300 toni, 700 i tonu, to je, nije ni tonu je, imamo malo više od 4 tone, 4300 možda u prikolici, ako je moja matematika dobra, znači negdje oko 4 tone, to je 4 tone, da, 4 tone i 300. Ako je moja matematika dobra, ponavljam se, ali možda i nije, pošto sam imao dvojku iz matematike, ali dobro. Znači da vratimo kombajn u garažu, uzimamo Belorusa, doteramo onu prikolicu sa pšenicom ovdje kod kokoša kada stoji, mi onda ćemo uzeti onu drugu prikolicu, staviti jaja i idemo prodamo jaja, ne znam sad trenutno koja je cena jaja, sad ćemo da vidimo, samo da ja parkiram ovaj traktor ovdje. Gledam, sad ćemo imati časom koja je cena jaja, znači jaja nam trebaju 5100 evra je trenutno cena jaja, da kažemo ok cena. Sad ćemo idemo ljudi po Belorusa, Belorus je ostalo svjetlo upaljena, imamo ovdje i slame koje moramo balirati, ali primijetio sam ljudi, to jest video sam koja je trenutno cena, to jest koja je cena prikolice za bale i da kažem nije uopšte 2-3 hiljade kao što sam mislio, nego je 15-16 hiljada evra, tako da pesa 10 hiljada i prikolica 15, to je negde oko 25 hiljada evra, što je puno za prikolicu i presu trenutno za nas, tako da kad budemo imali više para, mi ćemo kupiti naravno i tu presu. 4 tone i 460 imamo u prikolici, to sad ćemo to dobro. Ostavljamo ovu prikolicu, idemo ljudi po onu drugu, idemo da prodamo jaja. Imamo znači 3 palete jaja, tako da ćemo zaraditi negdje oko 15.000 evra za te 3 palete jaja. Morat ćemo, moramo rikvec. Moramo malo naprijed. Sad opet rikverc. Ile žabe, brate, počeju da me nerviraju. Kako krekeću, brate. Može čute, malo 8 sati je jutro. Spavaju nekad. Ali dobro. Idemo ljudi da natovarimo ovaj jaja. 3 palete, ja mislim da ima. Tako da ćemo sad to mi natovariti. I polako. Da, 3 palete imamo. Sad ćemo stanemo tu. Ostavit ćemo traktor upaljen jer ćemo to mi brzo natovariti. Sad ćemo mi to ovako. Ga. Prva paleta natovarena. Moramo samo polako da ne bi porazbijali jaja. Mora se unutra popnemo da povučemo ovo malo naprijed ovako. Ovo da. Pa šta ima ovdje? Oj. Čekaj, možda treba da okrenem ovako. Evo, uspio sam. Još samo ovu da tovarimo. I još malo ćemo nazad. Evo ovako.
odlično ljudi, evo na toalet, znači tri palete jaja, sad ćemo to mi da prodamo, ovo ćemo ovdje ostaviti, nećemo da prodajemo, jer šta nam znači to, tu da prodajemo, znači sad ćemo ima ljudi koliko ćemo para zaraditi od tri palete jaje, sad ćemo malo ubrzati samo, možda malo vreme ubrzamo, pošto vidimo da trenutno cena raste, 5100, ajde bre, 5104 evra, tako da ćemo ubrzati vreme. Dok mi dođemo tamo još će malo porasti cena, tako da će biti odlično. Znači zaradit ćemo više, moram sam paziti ova jaja da ne polupamo. Jer je kritično, ohohoho, ok, kritično je. Tako da... Sad ćemo ljudi mi da naprodamo jajca, tabato, da zaradimo parice. Zaradimo parice ljudi da... Možemo da kupujemo presu i kukolicu novu, da ne zabavamo se previše. Evo šta kaže, jebote, pa, cena pada, nije me obavestilo da pada. A idi bre, i puna verzija. Evo ljudi, ovo je strašno, ova puna verzija, ovo što trebaš put. Znači, trenutna cena je 5000 i malo manje od 100 evra. Jebiga, nije me obavestilo da cena pada, nažalost, ali dobro, ne vem se, evo, sad ćemo ljudi prodavamo mi to, sad ćemo vidimo koliko ćemo para zaraditi, 5092 evra je trenutno cena jaja na 1000 komada. Ok, 21.000 evra smo zaradili za 3 palete jaja, da kažemo, ok, mogli smo malo više zaraditi, da sam ja malo pratio tu cenu, da nije krenula pada, ali dobro, 5100 i nešto je bila, a sad je 5090, malo je možda, 50 evra je pala cena, ali šta se radi? To je to, ljudi, što se tiče, oj, jebote, umalo ne udari ovu ovdje, šta je ovdje struja, neka nešto, nemam pojma, nije. Tako da ljudi, to je to što se tiče današnje epizode, možda vidimo da, mislim nećemo vidjeti, pošto nemamo dovoljno, to nemamo 25.000 eura, možda mi stvari kupimo, kupit ćemo ljudi sad presu, kupit ćemo presu ipak u ovoj epizodi, neću ugasim još epizodu, će kupimo presu i prikolicu, eto, znači da nešto bude da smo uradili ljudi u ovoj epizodi, a ne samo da smo, kako se zove, da smo... Da smo prodavali jaja i vrli pšenicu i soju. Tako da imamo 40.000 evra, 25.000 evra nam treba za presu i prikolicu. Tako da nam ostaje negdje oko 15.000 evra. Ajde mi ćemo ovamo kada je već otvorena kapija. Idemo ovamo. Idemo do prodajnice da kupimo mi to, tamo moramo ovo ovdje izbaliramo, tako da ćemo u sljedećoj ljudi epizodi da baliramo sa novom presom i prikolicom, to jest prikolica, da vidite kako to funkcioniše, ono, nema više ništa se zrzam ja sada tovarim, nego samo ide u prikolicu i onda prodajemo i to je to. Tako da ljudi, sad ćemo samo da kupimo tu presu i prikolicu i završavamo ovu epizodu i odmah snimam drugu epizodu ljudi da vidite kako izgleda baliranje sa novom presom, tako da obavezno bacite taj like i subscribe da ne propustite sljedeći klip da vidite kako to zapravo izgleda. Ali dobro, evo znači pičimo sa Belorusom, pun gas, ne može Belorus duže od 35, nažalost, ali dobro. Ali uskoro stižemo, naravno mi ćemo to raditi Belorusom jer nam nema potrebe da cimamo Ursusa da bi balirali, oj, mama, udari u ogradu, da bi balirali slamu, tako da ćemo sad mi sa časom da ugasimo Belorusa, da ne trošimo gorivo jer i to nam košta. Idemo, znači, treba nam presa, uzet ćemo, znači, ovu, uzet ćemo sa dodatkom za izbacivanje, to i. To je to, ja mislim, ništa više nam ne treba ovdje, košta 9900 evra, tako da ćemo to uzeti i uzet ćemo ljudi prikolicu za presu, to je za bale, evo je ovdje 16.000 evra košta prikolica za bale, tako da uzeli smo ljudi i prikolicu i ostalo nam je malo manje od 15.000 evra, ali dobro, sad ćemo ljudi mi to da
zakačimo, naravno prikolica se, jebote, sam ja stavio da mogu da zakače prikolicu za presu. Au, da sam ja to zezo izgleda stvar, a? Ćemo da vidimo. Ja sam možda zeznuo to jer nisam stavio. Da, nisam stavio, fuck! Ćemo vidjeti to da vidimo, jel možemo mi to da... imamo. Sad ćemo vidimo stvari da možemo mi to, šta je ovo? Aha, okej. Okay. Sad ćemo vidimo mi to da li možemo da zakačimo prikolicu ili ja moram da customizujem ponovo presu. Ja se nadam da ne moram. Au, mama, izgleda da moram. Dobro, ništa ljudi, uglavnom ja ću to odraditi sada bez snimanja, pa ćemo da treba ovdje da bude ovo za vuču, a ja to nisam stavio zato što sam glup, ali dobro, nema veze, stavit ćemo mi to, pa ćemo da nastavimo to u sljedećoj epizodi, da vidite kako zapravo, vidite kako zapravo izgleda presa, samo će dodatno imati ovdje za vuču prikolice, prikolica se zakači za nju i to je to. Ništa ljudi, odlučan klip, nadam se da kada je s tobom, zostavite taj like, share, subscribe, mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, lepo vas ima i ćao.